Siva, Siva. Gledaj mu, gledaj, dođi. Dođi. Dođi, Siva. Dođi. Stoj. Stoj. Gle, gle, gle. Gle. Kaj je to? Fino, bravo. Cura, vesela. Vesela, cura. Čekaj, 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 polako. Pa polako. Ne vidimo te tak. I, hej, dobro, stoj, stoj. Jupi, jupi. Jupi, stoj. Ej, dođi, dođi još. Bravo. Bravo, curica. Bravo.